veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, dobrodošli u moj novi klip. U današnjem klipu ću raditi reakciju na moj prvi video. Inače, moj prvi video sam izbacio pre 10 mjeseci. Možda 10 i po mjeseci, tako nešto. Imam 7 lajkova, ja mislim da imam 7. Da imam 7 lajkova. Ćemo ovako. Ja sam lajkova, 150 i 156 pregleda. Vidite ovo, piše Marko je to. Inače, prvi video sam snimio vrlo teško. Izvinjavam se ako se čuje nešto u pozadini. Snimio sam ga sa stativom. Ali ne ovim stativom sa kojim sad snimam, nego imao sam neki drugi stativ. Isto je tronožac bio, samo je bio duži i bio crvene boje. I mislim da je bio crvene boje. Samo što je na tom stativu bila jedna pomljena nožica. I nisam mogao lepo da namislim kao ovaj. I nisam mogao lepo da snimim. I snimao sam jedno, ne znam, 20-30 puta dok mi je neki video ispao dobar. I taj video sam snimio, to je ovaj. I možemo da krenemo na reakciju. Vidim da je pojačano. Jeste. Da, samo da kažem da u tom klipu nismo imali slušalice. Jer sam tad bio početnik. I tad sam bio početnik i nisam imao ni mikrofon. Koristio sam mikrofon od telefona. I najnormalnije sam snimio klip i ajmo možemo da krenemo na klip. Prvi klip na mom kanalu. Dobrodošli u moj prvi klip na mom kanalu. Ja se zove Marko, imam 16 godina. Ako vam se ovaj video svidio, potrošite ga lajkom, šerujem i subscribe. Da, video je trajao 40 sekundi, vrlo kratko je trajao, to sam mi ispričao koliko imam godina i sve to. Da, i svi, ako ga niste pogledali, pogledajte ga i pišite kako vam se sviđa. Znači ima ga na YouTube-u. I možemo da krenemo dalje. I pišite mi to nešto u komentarima, ako imate neke predloge. Šta da snimam. Da. Pozdrav. Da, vidite u mogom dologu. Tad sam je nadizvao preko Power Directora. Server link. By Power Director, da. Sad editujem preko neke druge aplikacije. Ako hoćete da snimim taj video preko čega editujem, pišite mi dole u komentarima. I samo da vidim koliko traje ovaj video. 4 minuta i 15 sekundi. I tu je kraj videa. I ako vam se ovaj video svidio, podržite ga lajkom, shareom i subscribe-om. Lajk mi puno znači, a i subscribe. Svi koji su se pretplatili na moj kanal, hvala. I koji su komentarili sa ovaj prethodni video. I da polako završavamo i ovaj video. Ako vam se ovaj video svidio, podržite ga lajkom, želim da se subscribe, to sam već rekao. I vidimo se u narednom klipu.